Zambuk Zrenjanin, evo i ove godine na salonu knjige i grafike. Šta je to što vi imate u ponudi, što ćete ponuditi pirotskoj publici? Ponudi imamo, naravno, klasike Marquez, Andrić, imamo elektristike, imamo dečji knjiga, imamo lepi izbor, baš onako dečije. Dečijih, kako bi rekla, ne samo slikovnica, nego imamo i enciklopedija, imamo i bajke, basne. Ponuda je odlična, a potražnja za sad još uvek nije baš nešto krenula. Biće valjda do kraja bolje.